Kako će izgledati prijemni ispit? Koja dokumentacija vam je potrebna za upis? Šta vam sve nudi studijski program na Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Novom Sadu? Odgovore na ta, ali i sva druga pitanja, moći ćete da dobijete lično u prostorijama škole u utorak 25. maja na danu otvorenih vrata od 12 do 13 sati. Tog dana ćemo pričati o pojedinostima uopšte oko upisa prijemnog, o našoj školi, moći će da upoznaju, kako je već uživo, moći će da upoznaju našu školu, specijalizovane učionice u kojima će se realizovati nastava, ali ono što je posebno važno je to da će sa nama tog dana, izuzev našeg tima koji priprema im sve aktivnosti, biti profesori koji učestvuju u proveri sposobnosti fizičkih, muzičkih i jezičkih. Osim provere tih sposobnosti, đake na prijemnom ispitu očekuje test opšte kulture i maternjeg jezika. Prethodne godine prvu godinu je upisalo 150 studenata, od kojih je 80 na budžetu. Iz škole se nadaju da će situacija sa epidemijom dozvoliti da se praksa naredne školske godine realizuje u punom kapacitetu. Mi pružamo veliki broj časova prakse i to je ono što je zapravo i suština ovog strukovnog obrazovanja. Našu školu upisuju maturanti, dakle budući naši studenti, dakle oni koji žele da steknu neka praktična znanja iz predškolstva, dakle žele da se bave pozivom vaspitača koji je izuzetno plemenit i koji ima zaista veliku perspektivu u budućnosti. Oni studenti koji su sprečeni da dođu u školu na dan otvorenih vrata, pitanja i nedoumice, mogu poslati na Facebook i Instagram stranicu škole, a sve dodatne informacije nalaze se i na njihovom sajtu.